Dobrodošli u Mudrolije na motorima. Mart mesec, proleće je uskoro tu i sajam motora isto tu. Čuo sam se sa Peđom, kumom, da odemo da obiđemo, da vidimo šta tu ima zanimljivo i interesantno, šta nas čeka u nekoj bližoj budućnosti ako uspemo da saznamo. A ukoliko planirate da kupite motor, molim vas da obratite pažnju da kupite što kvalitetniju moto opremu. Ne žalite na sebi, pa čak i ako vozite već neko vreme ili duže vreme, kupujte kvalitetnu opremu. Ne zna se iza kog ugla vreba Dragan Kojić Keba. Ajmo sajam, interesantno, 6 do 2, ne kasnim. La la. A ja sam gladan. Joj. Talaj, lalaj, lalaj. Eno ga, kum Peđa stigao. I nije se parkirao ko čovek, nego ko Dorćolac. Zdravo, kume! Dođi, kume, uđi u kadar. Čakaj da ne budem sve stiken. Ja mislim da je ovo punoletni moto sajam u Beogradu. Misliš da je 18? 18. Moto peš? Da. Moguće. Tako da, eto, 18 godina kasnije, pokušat ću da nađem sa prvog moto pešana ako budem imao snimke ili tako nešto. Mislim da imam negde u arhivi. Da vidimo kako je to bilo. A evo, došli smo danas, kume, da vidimo da šta to se nudi ovdje, a? 18. put. 18. put, šta se nudi u Srbiji i Beogradu. I voleo bih od tebe da pogledaš svaki brend i da izabereš od svakog brenda po jedan motor koji ti se sviđa i ja da izaberem po jedan koji mi se sviđa od brenda, svakog. Ajde. Koliko god nam bili super ili ne super, znači da izaberemo jedan koji bi, eto da ti kaže neko koji od ovoga, taj, može? Može, naravno. A usput ćemo da vidimo šta kažu, postavit ćemo neka univerzalna pitanja svim agentima ili, kako kažem, menadžerima u svakoj kompaniji. Ajde. Što ti da postaviš pitanje menadžerima ili ja? Vidiš. A što ja, kume, stalno ja. Bolje ti izgovor. Moto Shop. A ima i Moto DDM Shop. Company, ovo nam je tek nešto novo. DDM Company nam predstavlja Morbidelli i Kivej. Tako Jel je. tako? Šta je to što novo pripremate u ovoj sezoni? Koji je to model izašao iz kuhinje, onaj što kažu Morbidelli plavi? Jeste, da. Inače, Kivej grupacija, pod njom su i Kivej i Morbidelli brendovi, postoje još brendovi, ali ova dva brenda mi zastupamo. Ono što je premijerno na sajmu Moto Passion u Beogradu sad za 2026. To je Morbidelli T502X Adventure model koji ste imali prilike da vidite i snimite, koji je u novembru na sajmu EICMA u Italiji predstavljen kao model koji je spreman za isporuku krajnjim kupcima. Evo ga sad premijerno i na Beogradskom sajmu. Da, želeo sam dodam da je to model koji spada u A2 kategoriju, znači do 35 kW, tako da je nešto što je kod nas dosta tražena kategorija. Pristupačna cena? Naravno, 5.790 € je cena, redovna. Postoje i sajamski popusti, postoje i pokloni koji se dobiju iz vreme sajma. Dođite do nas da vidite to. Odlično. Ja sad imam za tebe, sam spremio neka pitanja ovde. Koja je najčešća zabluda za Kivej i Morbidelli? Pa, mogu reći za Kivej, jer je Morbidelli poznati pod time da je italijanski brend. Klasično pitanje ljudi, a čekajte, je li to Kinez? Danas kada se svašta pravi u Kini, kada Kina broji preko 300 fabrika automobila, dolazimo do toga da ljudi polako počinju sve više i više da veruju, ali i dalje imamo to pitanje, da li je to Kinez. Onda mi postavimo onako jedno kontra pitanje gde se pravi iPhone, pa dobijemo taj odgovor. Međutim, Kivej grupacija otišla korak dalje, u Bolonji je razvojni centar i u Španiji se nalazi još jedan dizajnerski centar, jer su to dva najveća tržišta Evrope, pa možda i sveta. I tu su razvojni i dizajnerski centri
koji rade pod rukovodstvom Kive grupacije. Koje je najgluplje pitanje koje ste dobili od nekog potrošača? Možda ono čuveno pitanje na sajmu da li devojke ide uz motor, ali verujem da su to svi dobijali. Pa dobro, to nije toliko glupo. Mislim da će to ženski deo publike da shvati kao najgluplje, ali dobro, da, to jeste. Međutim, bilo je po meni pitanje za ove moćnije motore sa V2 agregatima, da li je to električni motor? Dobro, to je već prilično konkurentno. Koji je model podcenjen i zašto? Pa u našoj grupaciji postoji model Morbidelli N502, to je naked model, koji je možda malo podcenjeniji. On je prvi Morbidelli koji je izašao na svetsko tržište. I sad kako naše tržište kaska uvek za svetom i kod nas već stignu novi modeli dok se i ovaj stari, može ovaj stariji, odnosno koji je prikazan prvi prikazati. Mislim da je on možda najpodcenjeniji, ali to je nešto što je se prvo pojavilo i možda ljudi iz straha nisu znali o čemu je reč i da velika grupacija stoji iza tog brenda. Da biraš neki motocikl koji nije Morbidelli i Kivej, koji bi izabrao? A pošto ja vozim mnogo više grad nego van grada, eto, volim i da izađem, možda Honda ADV. ADV ili XADV? XADV, izvinjavam se, da. Ko danas kupuje nove motore? Imamo dve grupe ljudi koji su se bar po godinama tako pokazali, znači mladi ljudi 16 godina kada stasavaju da mogu da polože za A1 kategoriju, znači to je onaj 125 kubika koja se najviše traži, i tu godine između 40 i 50 gde se traži A2 kategorija od 500 kubika. To je nešto što je kod nas pokazano. A čuo sam i od kolega iz Mađarske, pošto je s njima jako puno komuniciramo, mnogo komuniciramo zbog, jer se tamo nalazi centrala, da i kod njih taj rang 40 plus baš za A2 kategoriju postoje sada u zadnje vreme dosta tražen. Hvala ti mnogo na gostoprimstvu, mi idemo dalje, pa vidimo se na putu negde, a? Drago mi da su došli. Jel na Honda XADV, jel? Ne, ja ću ostati privržen mom Morbideliju, ali je to neki motocikl koji imam respekt. Bravo, hvala ti mnogo. Kume, tvoje mišljenje? Šta bi odavde uzeo? Morbidelli, Kivej? Uzeo? Pa Morbidelli mi se više sviđa nego Kivej. Slažem se. Koji model? Je onaj s koferima tamo? Pa onaj s koferima, možda ako pričamo o meni, ali možda i, recimo, ovo 125-ica mala mi je interesantna za ćeru, sina. Ne izgleda loše, malecki, taman za početnike. Onako. Možda nije baš za žensko sivi, ali pretpostavljam da imaju u drugim bojama. Dobro, kume, jel treba ja da se izjasnim ili ne, a? Trebalo bi, tako si rekao. Tako sam rekao. Šta bi ti izabrao? Pa ja bi izabrao nešto ovako možda. Ja ću samo da pokažem, mada nisam ljubitelj, ali to mi je, Ali delo je. eto, privuklo najveću pažnju, iskren da budem. Znači, našli smo i nismo se složili, kume, uopšte. Naravno. I ne treba. Dobro, tebi se ovo onako deluje ti, a? Pa deluje mi to interesantno, i to je maltene u kategoriji onog BMW-a, to je taj tip. Jel tako? Da. Ne znam koliko je ovo kubika, ovo je nešto manje beše. Pa neki V agregat od recimo 700, 800, 900 kubika recimo. 1002 piše na njemu. VX. To znači da ima 1000 kubika? 2 cilindra, 1000 kubika, verovatno. Deluje mi kao da je to. Da. Nije to loše, da, uopšte. Ajmo dalje. Ajde.